Spasić uradi nešto više, Spasić i Mijailović. Ide Spasić i dalje Spasić, dobri pomisak, 1-1. 1-1, Spasić je sve sam uradio i na kraju je matirao Borjana. I upravo se to i dogodilo. Uspeo je ovde dobro da se snađe pored Mijailovića i na kraju da postigne pogodak. Spasić, koji je bio strelac i u onoj pobedi Radnika prošle sezone protiv Crvene zvezde.